Zbog suženja korita reke Despotovice, nizvodno od starog mosta u selu Brđani i stalne opasnosti od plavljenja kuća uz obalu, meštani su apelovali na nadležnu opštini, ali i Republici da se problem hitno reši. Međutim, iz Gornjomilanovačke lokalne samouprave poručuju da problem nije što neko neće da očisti korito, već što sami meštani neće da potpišu saglasnost da se uđe u njihov posed kako bi se korito očistilo. Javno preduzeće vodoprivrede Srbija vode, koji ima svoju ispostavu u Čačku, je dalo nalog javnom preduzeću Zapadna Morava da se odradi elaborat. Da bi se odradio elaborat, mi smo morali ovde da rešimo imovinske odnose. Ja moram ovde da vam pokažem da od tih koji su vas zvali, nijedan od njih nije potpisao saglasnost da im se uđe u imovinu, odnosno parcelu, kako bi moglo da se rade ti odbranbeni ti nasipi. A to je Brđancima Jovanović poručio sa mosta izgrađenog još 1884. godine. Iako ga je nagrizlo vreme, stubovi postojano stoje i podnose sav teret saobraćaja koji se s vremena na vreme zbog radova ili neke nezgode preusmeri sa glavnog magistralnog puta na ovaj jedini alternativni pravac. Za dve godine on puni 135 godine, ili tako? Potrudit ću se i lično, a i kao opština, da uđemo i da potražimo od ministarstva ili države da ovaj most se izvrši rekonstrukcija i da se dovede u pristojno stanje. Mislim da to on zaslužuje s obzirom na koliko godina postoji ovde. A dok starina ne dobija lepši izgled, nadležni upozoravaju da se pod hitno mora rešiti odvodnjavanje na glavnom lokalnom putu kroz selo, kojim, gacajući kroz fekalije koje se izlivaju, mališani svakodnevno idu do i iz škole. Sa gornje strane ljudi normalno imaju svoje septičke jame i tako, sve je to se cedi na ovaj put. Tu dečica, vidite, malo pre ste videli, prolaze iz škole i u školu. Ne može da se funkcioniš ovako kao jeste. Znači, pod hitno, ja ću se potruditi da sa javnim preduzećem za izgradnju izađu mašine na lice mjesta i šta bude trebalo da se odradi. Znači, ovaj deo ovde u dužini otprilike do 100 metara mora da se kanališe i da se sprovede ta voda da ide dalje u ovo polje, zavisi gde bude moglo. Na izgled ni manjeg sela ni više problema, zato što smo ovom prilikom uglavnom probleme beležili, zanemarujući ipak mnogo toga dobrog i lepog što je u selu urađeno, a uz malo više sloge i problemi se, čini se, ipak mogu lako rešiti.